26. julsku nagradu zavredilo i Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, vatrogasno spasilačka jedinica Aranđelovac za angažovanje u vanrednim uslovima. Razgovaramo sa komandirom Nenadom Milivojevićem, pre svega sve čestitke, a onda da se osvrnemo evo na poplove koje smo imali u junu mesecu. Vi ste tu da štitite i imovinu i ljudske živote, ovoga puta ste pokazali upravo to. Tako je, hvala na čestitkama, hvala opštini Aranđelovac i svim ljudima koji su prepoznali nas, predložili nas i dodelili nam ovu nagradu. Znači svakako svaka nagrada godi, naravno ovakva jedna nagrada će predstavljati znači podstrek i svim vatrogascima, spasiocima koji rade u Aranđelovcu da u narednom periodu još svoj veći doprinos daju, znači u izvršavanju svih, da kažemo, zadatih zadataka. Kao što ste rekli, znači nagrada se uglavnom odnosi znači na naše angažovanje koje je bilo 16. juna prilikom velikih poplava na području opštine Aranđelovac, gde smo mi toga dana 16. juna evakuisali i spasili 16 lica. Pričinjena je ogromna materijalna šteta kako na industrijskim, tako i na privatnim objektima. Naravno i dalje naše angažovanje u danima koji su sledili su bili da smo mi u potpunosti izvršili sve zadatke koje je pred nas postavilo Ministarstvo unutrašnjih poslova, sektor za vanredne situacije, gde smo, što kaže, svim našim radnjama koji smo obavili, znači pružili maksimalnu podršku svim našim sugrađanima kojima je u tom trenutku pomoć bila potrebna. Često kažemo vatrogasci idu tamo odakle svi beže, ovoga puta je zaista bilo tako, ono što je presudno, često se ističe i to, da li vas ima dovoljno, kakva je opremljenost, ono što je svakako presudno je hrabrost. Pa tako je, hrabrost i nedostaje, znači mi smo se pokazali godinama unazad, znači da li su to požari, akcidentne situacije sa opasnim materijama, tehničke intervencije u saobraćaju, poplave ili bilo kakav drugi vanredni događaj, naravno svi bismo mi voleli da imamo novu opremu, modernu, savremenu i tako dalje, znači Ministarstvo Vlade Republike Srbije, Ministarstvo unutrašnjih poslova u skladu znači sa budžetskim mogućnostima i tako dalje se trudi znači da svake godine zanavlja tu opremu, da se nabavlja nova savremena oprema, deo te opreme stiže i do nas, naravno možda bi mi želeli da to bude i više i bolje i da imamo neka nova vozila, ali kažem, eto zaista, znači ono što vi znate da smo mi jedna služba koja je jako skupa, da je naša oprema izuzetno skupa, da se ogroman deo te opreme proizvodi, znači u inostranstvu i tako, znači hvala Bogu, znači Vlada Republike Srbije vodi računa, naše kolege iz sedišta Ministarstva unutrašnjih poslova i sektora za vanredne situacije, što kaže u skladu sa veličinom jedinice, sa brojem intervencija i tako dalje, tu opremu koja stiže, distribuira i tako, znači konstantno se vrši nova obuka ljudi i tako da se trudimo, znači da ispratimo sve trendove koji su aktuelni u svetu.